Stalo odbranu oca, Luna Đugani i Kristina Kockar izgleda još uvek nisu zakopale ratne sekire. Pošto je pevačica ponosno pohvalila svog oca Gagija Đugani dok je Kije iznala svoje ne tako lepo mišljenje u njemu, Đuganijevu izgleda to pogodilo pa je morala da odreaguje. Revoltirana ponašanjem Luna je objavila svoj komentar kao priču, a ono što je napisala mnogi su pripisali baš Kiji. Opsednuta, dokle, napisala je nekadašnja reality učesnica na društvenoj mreži.